neverovatno. Good game, Japansko. Welcome to stream, DR4KK, stay safe 100, DR4 500 puta 4, hvala ti puno i tako dalje, svima koliko god vas imajete. Čak i stani, ovo im je sumnjiv nešto, maš, malo, dešava se na jačima. Pa da, vidiš da ovdje nešto nije u redu, čovjek prve dve ne može izdržiti, 20, sad me dobije lako, mislim da si imao remi, da si jao, ovo je sumnjiv, to ja kažem, ovo je baš sumnjiv, pazi. Dve, futbol nije pipno, poslije toga tri, ja nisam futbol pipno, znači ovdje nešto nije u redu. Molim vas, proverite tamo procenat, ako nije problem, samo proverite procenat, ako nije problem, molim vas. Tarpe, DM je došao na kanal, 300 ljudi na streamu, 400, varijanta, španska partija, varijanta, Čigorin sa skakač A5, dobro, Nikša je došao na kanal, molim vas ovo proverite, ovo mi je sumnjiv, pazi, dve se ga dobije lako, joj sad ovu treću, on mene dobije, pazi, ne mogu futbola pipnem. Čekaj, D5, skakač B4, kako beše ide linija, brate, čekaj, kako beše ide, Fon se došao, kao, možda si samo predobro odigrao prve dve, Tarpe, legenda, hvala ti puno, zemljače, na tome. Čekaj, pojedem D5 tamo, pa vamo, pa drži vodu onamo, eti. Kako beše ide linija, brate, mene, eti. Kako beše ide linija, sunce ti poljubim. Čekaj, stani da se prepakujem. Zaboravio sam, sad možda igramo, brate. Prepakovao sam svoje figure. Čekaj, stani. Tamo, pa vamo, pa gore, pa dole, dobro. Tarpe diem legendo, hvala ti puno, zemljače, na tome. Hvala ti puno, eti. Vidi ovo, čekaj, stani, drži vodu. Čekaj, stani, neću da ti žrtvujem ovdje u nekim pozicijama, eto. A ne daš, zemljače, da ti žrtvujem, ni tu ne daš da ti žrtvujem. Čekaj, stani da ga odvedem na more jedno 10 dana, eto. Čekaj, stani da ga ja odvedem na more jedno 10 dana. Čekaj, stani, drži vodu. Jao, koji promeniš ime, a nabijaviš na YouTube, sunce ti poljubim. Sve sam objavio, sunce ti poljubim, sve sam objavio. Ne možeš to meni da kažeš, meni dobiješ oplati i tako dalje, eto. Sve sam objavio, kako se menja, šta se menja, zašto se menja, virus je došao na kanal, sve sam promenio, sunce li ti poljubim. Čekaj, stani, ovo mi pravi probleme, stani malo, malim te, nemoj da mi zameriš, ovo lik mi baš pravi probleme, znaš. Malo po malo, ti mi uze srce i sve ostalo, pivo, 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 mi volimo pivo. Kako se zove množina od piva? Pa gajba, zemljači, to velika gajba, kod Vuka, ja gledao, et. Vidi ovo, mili. Čekaj, drži vodu, čekaj, stani, drži vodu. Fonste, Cast on Fire 500, hvala ti puno, zemljači. Vidi ovo, čovjek se ne boji, brate, mili, et. Čekaj, stani, pa mogu ja, prijatelju, valjda ovog da pojedem. Ovaj mi je sumnjiv, iskreno ti kažem, ovaj je sumnjiv kao penalni vici šestestarca sumnjiv lik. Mi pojedemo ovdje jednom. Ajde, prijatelji, celo tablo promenimo. Ovo je raketa, evo ti za raketu. Hvala ti puno, hvala ti, hvala za sve. Hvala puno svima, za sve i na svemu. Keston, stoj, gajba, legendo, gajba, de, good game, skromni Mihajla me zapratio. Hvala ti puno, zemljače, na, follow. Čekaj, stani da se prebacim preko Iberske na rolovano, eto. I tako dalje. Skromni Mihajlo me zapratio, hvala ti puno, zemljače, na follow. Pojedem, drži vodu dok majstori odu, eti. Čekaj. Drži vodu, dobro. Deki, šta ti je lav, provori kad dođe iz Nemačke pun para, pa stavi, kako se zove, lava na kapiju, eti, valjda, eti. Čekaj, stani polako, hoće da se prebaci, to mu ideje, eti. A šta ću ja da radim? Pusti njega, vidim šta ću ja da radim, brati. Tamo, pa vamo, pa drži vodu onamo. Čekaj, stani, ovo mi ne radi, mora ga slonim, popije pivo, eto, brate, to si u pravu. Čekaj, stani, izvini, žena sam. Čekaj, stani, visi tamo, visi vamo. Ovo mi pravi probleme, iskreno ti kažem. Ne daj mi da dišem 200 poteza, pazi. Ovo mi je sumnjiv kao penalni vici šestnestarca, iskreno. Ali pazi, bez zezanja, ovo je sumnjiv lik. Ovo je baš sumnjiv lik, pazi. Ne daj mi lik 200 poteza, mi ne daj da pipnem futbal, pazi. 200 poteza. Nije samo jedan potez, nego 200 poteza mi ne daj da pipnem futbal. Sunce mu, futbalsko. Vidi ovo, brati, čekaj, poni pojedem jednom, jete. Čekaj, stani prijatelju da pojedem jednom. Dobro, drži vodu dok majstori odu, jete. LG5, joj, ne može, dobro, čuti, ne može. Čekaj, stani, drži vodu, čekaj, stani da uđem preko Iberske na rolovano, jete. Kralj F1, drži vodu, jete. 200 poteza mu ništa ne mogu. Može tebi kaži da si sumnjiv kad ih odvedeš na more svaku partiju, stavi dva, da, to si upravo, jete. Čekaj, stani, pojedem ovog. Dobro, čekaj, stani, pojedem ovog. Čekaj, stani, drži vodu dok majstori odu, brati. Čekaj, stani, ovi su ti prijatelji na crnom, ja imam crnog lovca. Ali tako, jete. Ali tako je. Dobro, treba mi za novine, brati. Treba mi, joj, bit će lepa, joj, lepa. Čekaj, stani, da mu ti s te strane udarim, da kažem, banana mena, jednog Franklina, što se kaže, prepodne. Dobro, drži vodu dok majstori odu.
Čekaj, stani prijatelj, vi ćeš tamo, et. Čekaj, stani prijatelj, vi ćeš ovamo, et. Čekaj, stani prijatelj, vratim se ovamo, et. Ćutim! Čekaj, stani, samo da ne bude na crnom. Samo da ne bude na crnom, to mi je ideja. Samo da ne bude na crnom, brate. Pa posle ćemo da pričamo. O, da, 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 ti si ženica ta. Joj, bit će demontažno, montažni radovi ovde, prijatelju moj. Prijatelju moj, a ovo je ovde, sad ću da promenim ovog. Dođi kod Ekija. Pivo! Šta imate od sokova? Pivo, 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 mi volimo pivo. Malo veliko pivo. Dođi kod Ekija, napunjene paprike. Ti si legenda svega mi. Ja sam samo običan čovek koji radi demontažno-montažne radove prepodne do 2 sata. O da, da, ti si žena ta. Joj, lepa, lepa, lepa. Moja ženica je lepa. Joj, lepa. Moja ženica je mnogo lepa. Ne znam da sam ja pričao o mojoj ženi. Ne znam da sam ja pričao o mojoj ženici. Čekaj, ću ti. Ide mi lanče. Dep. Tako je, prijatelju. Vrati se, neno, vrati. Vrati se, mami i tati. Joj, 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 šta mi radi? Joj, pa mi dušu vadi, pa mi dušu vadi. Dođi, dođi kod Ekija, zemlječe da te, animal is here, bro.